Kviz o poznavanju arhitekture kako Subotice, tako i Segedina, poslednja aktivnost koja je organizovana u Politehničkoj školi koja se tiče ovog projekta. Jedna od najznačajnijih stvari koje su izradili učenici jeste priručnik o arhitekturi ova dva grada koji će biti korišteni u nastavi. Interesantan i zanimljiv projekat. Osim toga što je škola dobila neka materijalna tehnička sredstva, korisna do projekta je pre svega u ovom druženju između đaka ove dve škole u obogaćivanju njihovih saznanja, veština, znanja, u građenju nekih novih veza i ove dve škole koje inače uspešno sarađuju odavno. 1987. godine mislim da smo postavili bratske škole, spravili smo čitav niz zajedničkih projekata, e pa sad nadam se da ćemo i u narednom periodu imati snage da zajedničku saradnju nastavimo. Ovo je jedno veliko iskustvo kako za učenike, tako i za profesore, istakli su predstavnici škole Verdeš Ištvan i Segedina. Za godinu i po dana učenici su imali veliki broj zadataka, a ovaj kviz samo je pečat na ono što su učenici sve naučili i samim tim izradili. I pitaju paleontolog Reven, Segediš sam otkao. I pleta je nek, i plet je nek, jer se ošao i tašat, vigesti, kaže šurban. Što se Subotice i Politehničke škole tiče, projekat se završava dok je u Segedinu ostalo još nekoliko aktivnosti. Većina najvažnijih aktivnosti je završena, tako da će se skoro posle dve godine ovaj projekat uspešno završiti.